suštini mislim da je važno za svakog da ima tu podršku, da radi ono što voli. Ja nisam se školovala za ovo, u smislu moje profesije, odnosno zanimanje, nešto posve drugo, ali mislim da je važno za ljude da rade što vole, da pronalaze sebi i motivaciju i izvor sreće i radosti u nekim malim stvarima. Ako budemo čekali neke velike stvari, možda nam se zapravo neće ni desiti. Ne znamo hoće li nam se uopšte desiti, zašto da nam život prođe u tome. Radite ono što volite, uživajte u svakom danu, u svakoj i najmanjoj stvari, bilo da, ne znam, odete na kafu sa prijateljima, bilo da nahranite cuku ili, ne znam, da napišete pjesmu, radite ono zaista što vas ispunjava.